that sound. Mm-hmm. I don't want to beat with them. Could it be like? Пока ты что на там вот сокен по было то. Ты мне будешь? Не знаю, что ты не говорил. Я ему стал еще на пол. Что ты за это спрашиваешь? Это ты был. Честь. Умаю. Ну не наслед. Мать. А я возьму я одну пачку. Что я могу сад? Ты не можешь. А я сильно стыдно. Ты не можешь. Ты их два два по два минуты. Не само да работи. Я тебе кажу, що стану, що само знаю, що ми не будемо, що я не маю мене. І само тут все по себе зняв, просто доле схваси і от базин, но сото ще попин капицу, так попи горен джус неки оно, і не можна своїм майком, вони колко се има, і ебо ти да само цак. Kaj je došao fara? Tu bio je, s nekim bio je pristo malo. Išao mi to, ali gdje sam načutio što se pitati. A šta, to je Marko Smođić. Koliko nije se moto jebati? Ha? Koliko nije se moto? To je znam da ti je da nije. A ja razumem. Jedno da te neko pita. A da dođe kao šato da te pita za drugog. Znaš da bi veliki budžet, znaš nije. E, direktno. Ne mogu da pitaju, ja čutim, evo to sam dobro kuru. Da ne grizem nokte, da je sad taj kraj, puštam nokte. Još nisam bio nervozan nešto da ne počinu puštam nokte, sad i sve crno što mi se crno navide tu, znam šta je, nemoj da gledaš da je to od pomade, ne gleda. Nemoj da skineš nikako. Imam opazice, ne znam šta ću sad da je. Te kože mi skroz bila su, a sve mi popucalo je, vrat. Sam uzim sa mlekom. Kako sam ja spavao, šta mi je ovdje ovo? Osim jedne čuke. Vidio ovo, brate, na ruci, što sam se nešto... Šta je to? Nemam koji mi je iritirao me nešto. Imaš, brate, neki to, kad pričaš u spavanju? Moje? Ono pričaš još zamišljaš parim, zamišljam, znaš ono? Znači, kada što ga sam tako usporijevao, znavo, sad već mi je, priči nešto ono, priči ono zastavno. Majkić. On dođe, pol devet, tu i to ja spavam, ono budi, baletiram poslije, molim te, stresu sam. Kaže, ne priči nešto, ja pričam, ti li pravno pređe mene boli, ono krč. Tako, i krvi te dobro, krvi isto boli, molim te, imam spričaj. Pa kao je Sandi bolesnik neki drugi.
Ne mogu da provolim. Nije ni njegov. A? Ja sam par njegove glavi imao 5 minuta da se usobili mozak za sljedećih 5 godina. Da su njegove glavi na 5 minuta. No ne to je 5, 2 minuta. Taj čovjek nema problema. Kad on priča da ne plaća ništa i da je tamo u diskoteku, u veliku skuhinu tamo. Ne bi platio ništa. Znaš li da? Ne znam se. Provalio? Ha? Kako? Pa, bio je koji ko bi se, tamo da sam ja bio vanjka. Diskoteku. Kako? Rekao, drugo, kako si? Koji žel se tamo ušao džabe. I ja sam gledam, rekao, mene su pustili. Što znam ili ratima, pa mi je frka da me pustite nešto. A sam ušao za džabe. Koji su ti foru što džabe? Gledajte, ja sam to pitan. A gdje je to bilo? Pa ne mogu se to sve. Ne mogu se to gledati. Ne da je španje, ne bio pa ne. Ne bio ni bici na pojem. Kje ne? Ja vratim kao tamo iza, ja kroz kuhinu tamo nešto. Ono, u ušo, pa su ga izbacili, ja su ga razli, pa su ga izbacili. Ne mogu pojem. Da nisi ti to čovječe, znaš ti čovjek i dalje, da je to ti ulazi. No da, da. Ne mogu. Sad zadnji dan mi je u banke. Utrim na ovdje. Gladni, brate, noći ne jedemo, sve skiske, nema šta da jedemo. Mi se gledamo na spetovice. Kjeđe, brate, ovaj, kako mu jebe vlata. Aj sam. Sve imaš ovo, čovjek, ovako, iz imućne porodice. Neće to ovdje ime. Hvati vam par. Mi sa svim se zoniče da će da plati. Ljuđe mi tamo. Ovo je stvarno ovako, sjeća se. Stvarno, pa oko terasa, mora tu još ono, sumrak, valjda, 5:30 već se spušta, znaš ono, i sad, nema tu nikog, od gostiju par možda stolova, znaš, bez zašto, tek dolaze na večer, i mi dođemo u gladni, noći ne, i sedam mi tamo na stupovica, dođe neki kjeder, zajedno kjeder, ljudi. Ovako nas gleda, i nema gde da pare stane. Šešno su za kupljeno, trebaški mokri. Onda ne može euro da stane. Ma nema stance, stansi, ti ludi ima. I ovaj... Sjeli mi tu, gledam šta smo jeli, i školjke rakove, i mesišta, evo ja se razvalio noćin, ili... Opri po 4-5 kora kola, ono... Sjeća se to, jedan od drugom to žaba. Ono, namirio se ovako, već mi se ono ispalka, ono... A mi smo bili, odsjeli smo u... U kampu. Imali smo šator, neka ekipa nas je 60. 60, znači, pazite, nešto dobro, a svi se znamo. I sad to je bio, kako se zvao, taj kamp, da se sjetiš se. Znači, to je škarabe, tamo smo jeli smo pice, to je bilo škarabe, to je bilo meso, se skupio samo u Beograđe. To je najbolja pica bila. I ovaj, nije to bitno sad, i sad. Sve je rekao, ovaj, kaže Šuca, kaže, slušaj, rekao, sad kad naručim desert, vi počeo da palite. Ko da palite? Sramota. Ti lude. Kaže, brate, šta je to? Jeli smo, pili smo. Što ti ćemo zato? Da li ti nam bi praviš tu probaču? Če mene ljudi čak i ovako me već počinje da me prepoznaju. Da sam dobro rovin. A me znaju, testa koža jedan, jedna. Brate, ono, već sam bio poznat. Brate, kunim se. Jao, mene sramota, majko ti je. Kud sam jeo, majko ti moj da sam gladovo. I ovaj, dođe gledaj da naplati ga žao čekaj, da je plaćenki u šatom, da je neki sladole, da je ovo, da je ono. On nas gleda ovako, kako otešao da kada navođe ono, pš, mi palimo trči, kandovi zbate, štura, da je znaša. I onda mi kamp, zadnje večer, pogledamo se za pić, tamo neko zađe, stavo da će neko dođe novi, pa se znamo, pa naplati pić, i daš, diskuiramo noć. Igramo nešto malo flipper, uđemo u diskoteku, govora, i tu pa nema zara, ali gleda. Sedem i tu se ekipa, kupe neka nova ekipa. I vidiš samo jedan put, jedan kod, dva ulicu. Ako se nema čovječe, sam išao to, senke ovako, nema.
ova svetla, znaš, to je, to se zove Movi, to je diskoteka, barovi, diskoteke, znaš, ovo, ovo, restorančići, i sve smo tu sad i ovako, pazi, kako ulazi iz diskoteke, pa deset stvari, tu sad će se ovako, tu smo svi skupili, to je najveće nas ide. Mi sedemo tu nešto sere govor, i čak i prepričamo događaj, šta se desio danas, sveća se, ovo je prepriča kako smo bežali, mene sramotno pričao, ja čujte da bi ovu zemlju, jer ja glumac se rekao, jao, neko je vas povinu u moje ime, da. I gledaj mene kao, znaš, po zonu, kao znaju, imam lovo danas, ja sve, mogu se da zovem mojni, pošto mi pare, što je bilo preko pošte, slavni pare. Nego nisam teo iz principa niko da zovem.